E sad za Biđaka, šta je se događalo? Majdanpek, pričao sam da je bio mesna kancelarija, kako se to zvalo? Mesna zajednica, opština Kučevo, srez Požarevac. I kad je Majdanpek se završio prva faza, onda je došla ideja da u vladi Srbije da se spoji sada Bor i Majdanpek. I to je neko morao da reši. U Boru je bio Dragoček direktor, a Biđak ovde. Znači, Biđak izgurao taj veliki projekat, dao nama nalog da radimo drugu projekat, ovaj studiju za drugu fazu. Mi ili ja smo radili, tada smo mi predvideli da treba proizvodnja Majdanpeka da ide samo na duplu proizvodnju. Znači, od 3,6 miliona tona rude, koliko je prva faza, treba da ide na 7 miliona i ne bi trebalo da ide više. I to pričam zbog toga što mislim da je preforsirana proizvodnja rudišta Majdanpeka, ali to sada, kako se to procenjuje, postoji proizvodnja u svetu, postoje rezerve u svetu, postoje rezerve rude, zna se koliko se rude te troši i kako osiromašuju rude bakra. A da vam znate onu priču da mnogi nisu bili za to da se oponirali su razvoj i izgradnju rudnika Majdanpek zbog toga što je to siromašna ruda, a mi smo ušli sa rudom od 0,84% sa proizvodnjom planiranom na 20 godina. I tada je i zlato bilo visoko, ne mogu tačno da se setim, ali sigurno preko 0,3, možda i 0,4, možda i 0,5, negde, vrlo dosta. Mi smo po 3 tone zlata proizvodili jedno vreme. Znači, treba Biđaku odati priznanje. Nije onda da bi ovi spojili Majdanpeka i Bor, on je premešten iz Bora za Majdanpek i mora da podnese ostavku na mesto direktora RTB-a i Biđak je dekretno postavljen za direktora RTB-a Boru. I onda je počele su rasprave oko spajanja. Majdanpek nije teo da čuje. To je bio takav otpor i svi smo mi bili za to. Svi smo podržavali, jer ako nas nisi pomogao, onda kada je nama najteže bilo, šta ćemo ti sad kad smo bogati? A već smo ga pomogli, rekao sam, sa 100 miliona da završi, dovrši svoju fazu. I to iz para koje sad se uštedeo na Pavušinskom kopu. Kad sam završio projekat sa manje para nego što je predviđeno, zato što je predviđena tehnologija koja je to obezbeđivala, imali smo sreće da tu tehnologiju smo mogli da primenimo, jer se računalo verovatno sa nekom skupnom tehnologijom. Koncentrat je tržišna roba u svetu, kao i bakar što je tržišna. I koncentrat je tržišna roba, znamo se kako se formira u svetu i mi želimo da se primene te norme na naš koncentrat i ništa drugo ne tražimo. Toliko samostalnost treba da imamo. Mislim da smo tada i uspeli nekako bar na papiru da ugovorimo i formulu jednu koja se tada primenjivala u svetu za obračun između topionica i proizvođača koncentrata. Ali i Majdanpek, naravno, koliko god se bunio, po dekretu same vlade, moralo je to da se izvrši gotovo. I što je još teže palo Majdanpeku, morao i Majdanpek da pripadne Zaječaru. Srezu Zaječar. Dobro, postao je opština, to je poklon jedan, ali je u 19. veku već bio grad, tako smo rekli, sa mnogo manje. To je to, ali to Majdanpek nije oprostio, ali Biđak je zaslužan i ne treba da, Biđak se nije dugo zadržao u Boru, ja sam posle otišao tamo u Bor i on me je postavio za direktora rudnika borskog. Fabrika cevi prvo završio s Majdanpekom, pošto je to isto, mi smo posle to kad smo mi napravili Zlataru, onda smo razmišljali dalje, naravno. I ajde, hoće sad, ovi su, to je sada više ovi političari naši iz komiteta, ovi opštinskog, pogotovo u Mandi, zapeli da se neki pogon bakra napravi. Ja kažem, može, ali nemoj da dupliramo ono što već imamo u Srbiji. Imamo u Svetozarevu i u Zaječaru kablove.
imamo ovaj u Sevojnu limove i sve to je cevi i tako dalje. Šta će oni dalje od bakra? A što ne bi mi još jednu fabriku? Ja sam bio pristalica da imamo, da raširimo, da koncept razvoja treba da bude opština, a ne samo Majdanpek. Nama se grad pritiskaju sela. I počeo se sliva na, i pritiskaju na rudnik da zapoštaje. Vidite koliko su došli nas? 3,5-4 hiljade zaposlenih. Kop je imao preko 1,5 hiljada ništa, ja sam radio sa 250 radnika. Dobro, trebalo je sa povećanjem proizvodnje vjerojatno 500-600, ali ne 3 hiljade ili šta je znam, 1,5 hiljada. A onda je posle došao i zakon neki Šašavi, da preduzeća svake godine moraju da primaju pripravnika, ne znam koji procenat od zaposlenika. Sad što više zaposlenik, više pripravnika. A je primao pripravnike da izvrše pripravnički staž, da ih osposobimo, ali nam više ne trebaju. Neki idu, ali posao neka traže. Jer ovaj kapitalizam to neće da trpi. Jer za njega je trošak radne snage trošak. To umanjuje njemu profit, kao i materijal, da li je struje, da li je gorivo, da li je voda, ne znam šta, sve što se troši u procesu, isto i radna snaga. I to su ti kriterijumi. Dobro, mi nismo bili još u kapitalizmu, a nismo ti sad ne znamo ni šta smo. Sada su zapeli fabriku cevi i ja sam se malo, moram pošten da budem i kaže, svađao se vane, sa Mandijem da ga ubedim, da mi treba da uzmemo sela, da obrađujemo sela, da tamo stvaramo male pogone, da se tamo zapošljavaju. Možemo ceo ovaj vlaški kraj koji pripada opštini Majdanpek i šire da vremenom upošljavamo. I takav mi je koncept posle bio i za Mosnu, što nije oživelo, jer treba neko da ima koji će to dalje da razvija, da nosi. To je malo teži put nego napraviti fabriku, baciti pare i zaposliti 100 ljudi i evo ti fabrika. No dobro, na kraju sam rekao, jer to će, vam izgradit ćemo. I izgradili smo. Opet sam izgurao to. Na radničkom savjetu sam ja obraćao, ja zlagao, naravno. Imao sam posle radnički savjet s kojim nisam imao problema, kao moj prethodnik Žikić koji je napustio zbog toga što se imalo jedan broj koji su obstruirali stalno i on čovjek digao ruke. Na sreću se, kažem, imao, evo, radnički savjet koji me razumeo, ali nikada nisam ni prevario, nisam ništa uradio u svoju korist, evo, nisam se ni obogatio iz dva velika preduzeća šta sam poneo, samo penziju. Sada dolazi Mosna. Sad to je interesantan slučaj. Mene to nije uopšte interesuo, znam da se gradi, mi smo dobro držali se, išao sam ja više puta tamo, upoznao sam toga Pantu Nikolovića koji je vodio tu izgradnju, čak je i Bor učestvovao, s nekim parama su učestvovali u izgradnji, da bi dobili ovako prioritet na neku struju u našeg budućeg razvoja. Ali sam ja svoje poslove tu u rudniku vodio sam i gledao sam to proširiti. Naterali su me također da proširimo proizvodnju na nekih 11-13 miliona tona rude, što je bilo previše. Ali ja to nisam mogao da sprečim, iako sam bio direktor. A to nam se osvetilo, jer smo prebrzo povadili rude, mi ostale ono siromašno, što u jednoj kriznoj situaciji nije moglo da izdrži. I nije moglo da posle da finansira raskrivku i zato se rudnik polako zatvarao. No, sad šta se tu događalo? Napravi se, organizuje srpska vlada skup odgovornih ljudi, Panta Jakovljević, koji je potapa tamo i on mora da finansira. Jer da mora da finansira sada da ljudima se nešto, jer ljudi su tamo, je taj Milanovac vaš tamo, znaš kako je to bilo, su plaže tamo. To je najfiniji pesak što je mogao da stvori voda. Da se paljaju deca, da se igraju sa tim peskom. Tamo su bile njive, livade, do toga su ljudi živeli. I naravno turizam, taj tada je, to je bilo izletište beogradsko i tako dalje, zbog tih plaža i toga.
sve je to potopljeno. Ništa nije ostalo, ni vrh od crkve nije ostao, posto izgrađena ista takva crkva, ovamo i tako. I sada, ali znači ljudi su ostali bez posla, isto. I nešto je moralo da se uradi, logično. I onda je taj sastanak bio Panta Jakovljević, koji mora da se složi, da finansira, da bio je Boži moj generalni direktor. Panta ima još, mislim, dva svoja saradnika. Ne znam ko je još sad bio to, ali ovo su, a Saša Gligorijević, on je bio ključni, on je ispred vlade bio, da bome. I tu je bila ta rasprava, ta Panta se bunio, ja mogu da gradim centrale i to znam, ja to ovo drugo ne znam, ja to, šta da, ja to ne umem. I branio se. I onda od jednog momenta to onda Saša valjda kaže, Božine, ne, i onda Panta kaže, ja ću da dam 2 milijarde, a nemojte više da me pitate za te probleme ljudi. I čovjek oslobodi se brige. Saša kaže, e sad ti 2 milijarde, Boži mu se ukreće, Božine, evo ti 2 milijarde i ti to sad rješavaj, to je ta tvoja odgovornost. Boži gleda, vidi mene samo tu. Kaže, sad sigurno 2 milijarde i vidi šta ćeš. E sad vidi. I sad ja ni luk jeo, ni luk mirisao. A ja sam im samo bio domaćin. To se napravio sad, pošto negde sredokraće ovaj iz Beograda, na izbora. Tu, a problem je Mila Novački i sad ajde tu da se to, kao tu nađe opština Majdanpek. Da, bio i predsjednik opštine i tako dalje. I evo, tako ti se to završi i to mi svale na teret sa šta ću da radim. I prvo što sam usrekao je nešto da uradimo oko Zlatare. Zlatara nema sada ni jedan pogon za ambalažu. Jer taj nakit treba u fine kutice da se pakuje. I onda uhvatim vezu sa nekim Nemcem i on nam da tehnologiju, platili smo to pošteno njemu za neke kutice i to je taj prvi koji je tamo išao. A onda posle se te ideje razvijale. Pa onda se došlo do sa ovim Italijanom oko one bižuterije tamo i šta ja znam i oni žetona što prave za kovnicu novca. Ali to su mene osuđivali posle iz Prokuplja. Jer tamo ima neki pogon za preradu bakra. Za limove, pa iz tih limova su posle sekli žetone. Ali Narodna banka, ono, kovnica novca nije više željela da im prima to velika kakva kvalitet nije bio. I ja sam onda uskočio u to, jer oni su rekli mi sad idemo na uvoz žetona. Ma nemojte ljudi da uvozite bre, dajte da radimo. I onda formiramo taj pogon za žetone i trebalo je i nam malo vremena. Pa smo imali mi neke probleme da osvojimo. Znaš, lako je da ga ištancuješ iz table lima. Dovolili smo se Prokuplja, ajde, nećemo mi da uvidimo, dajte vi nama lim, taj lim, sastav lima, propisuje kovnica novca sastav, koji je kako treba legura se napravi. To ćemo oduzimo od vas, a mi ćemo da štancujemo i da dalje obrađujemo te žetone. Traže neku doradu i to je bio problem. Nismo znali to, to ni oni znali, izgleda nisu znali, ali smo se mi relativno brzo snašli. I to je posle radilo i mi smo radili tu sve, samo smo mi kovnicu snabdevali time. Pa je kovnica izvozila novac u razne države. Jedan ceo brod je otišao za Afriku, radili su ovi moji dan i noć, te žetone za njih, samo i tako dalje. To je lep posao bio. I to ima malo tu hemije za čišćenje, za pasiviziranje površine i tako dalje. Tu je se napravljen, pošto ta otpadna voda treba da ide u Porečku reku. Onda je napravljan jedan mali bazenčić tamo izlazni, gde se ta voda skupljala. I pošto je to Švaba bio neki koji nam je ugradio te uređaje za prečišćavanje te vode, njihova tehnologija, onda on ubaci u taj bazen ribe. Kaže, ako ribe se potruju, kaže, znači da vodu nismo očistili. I to vam je znak da treba takva voda da bude. I stvarno ribe žive u tom bazenu dok je Švaba bio, znači.
Za Mosnu nismo imali kadrova. Pa sam slao naše ljude, tehničare neke, sa kopa, pa smenjivali. Posle se malo to ustalilo, posle je napravljen FEP. A onda, obavezan da kažem još jednu stvar. Na neki način smo se odužili Kučevu za onaj hleb što su slali Majdanpeku u onoj kriznoj situaciji. Jer kad smo postali bogati, niko se više ne seća onoga koji nas je pomogao kad smo bili sirotinja. Znači, sad sam se ja vratio ponovo u Majdanpek i onda me pomalo mene pekla savest, jer ja sam doživeo to i gledao sam svojim očima. Kažem, sramota te bilo da primaš platu kad ovaj narod, znaš, gladuje. I onda zove za predsednik opštine Kučevo sam se dobro stajao, dođem, odvedem ga na ručak i kažem, Vojo, Majdanpek hoće da ti se oduži. Evo i sad mi je zahvata kad to pričam. Majdanpek hoće da ti se oduži za ono što ste vi činili kad nije imao hleba. Daj da napravimo program jednom, mi ćemo da finansiramo. Kažem, sad se mi imamo tu krečanu, mi drugo nemamo, mi ti znamo drugo. I ta krečana zastarela, kaže, daj da napravimo jedan modern pogon krečane. Za to garantujem, kaže, onda da će da uspe i da imamo. Kako ti kažeš? Kaže, evo, jel idemo na to, idemo. Hoćeš ti da vodiš taj posao? Kaže, hoću. Čija tehnologija? Kaže, Nemačka. Nađi Švabu, dovedi ga. I dovede on Švabu jednog dana koji treba da isporuči tehnologiju, opremu i sve to. Napravimo ugovore, naravno sve to preko radničkog saveta provuče, da mome da ne sam smišta, nisam nek ti treba da radi. Pa i taj lepenski vir. Na radničkom savetu sam me gledali, verovatno i čudili se šta mi to radimo, ali prihvatili su, pa oko fabrike cevi isto. I to je bio, i to je stvarno, ali je logika bila isto vezana malo za Majdanpek, i eksploatacija trošila kreč. A počeli se da dobijamo kreč iz onaj borski, iz, kako zove ono, Zagrađe, kako zove ono, gde su ona krečana. Zagrađe. Ne. A taj kreč ne valja. Ima puno ovaj sitnih, ovih nerastvorljivih. I to kad uđe u ove, znaš, treba da se rastvori, da lepo teče, da, jer kreš treba da se dozira tačno određena količina. Ne može kad mu prolaze pa za glave u biznesu to male. I onda rekao, evo vidiš, imamo sad mi našu krečanu. I uništavilo, a i nije se dalje nastavilo sad razvojem ovog, ajde nazovem i ja petog pravca. Majdanpek je morao da ide dalje u razvoj drugih delatnosti, ne da se uhvati za to što ima. Nego mora da se stvaraju nove delatnosti. Nešto je to u masa pokušao, ali posle nešto je, ali ne vidim da je nešto ostalo od toga. Ja sam otišao, relativno rano sam otišao. Cace. Prvo da vam se zahvalimo na ovako lepom, što kažu, druženju sa vama, moja ekipa i ja, na ovoj lepoj priči koju smo slušali i koju će da čuju i poslušaju i pogledaju gledaoci Majdanpeka. Preko serijala već pola veka teče Bakarna reka. Zato sam u početku rekla da ste bili jedan od kapetana tog broda koji je plovio tom Bakarnom rekom. Ostaje mi samo ovako, da vam znači kažem hvala u naše ime, u ime Majdanpeka, građana Majdanpeka i u ime naravno rudnika Bakra Majdanpeka. Hvala vam najviše. Hvala i vama što ste mi dali šansu i priliku da se vas podsjetim ili da se i ja podsjetim malo tih pionirskih dana naših oko izgradnje rudnika. Veliki je to poduhvat bio u to vreme. I veliki, neću da kažem rizik, nego veliki poduhvat u tehnološkom smislu, to su potpuno novine bile za nas. To je jedini rudnik takav u Evropi tada bio, sa takvom tehnologijom.